sad ovo da zaobiđem. Krenuo je neku divlja čaja, čuje mi kako ide ispred njega. Druže, pola sata te čekam. Ako budemo morali da se vraćamo, ja ne znam ni gdje smo prošli sad. Evo, brate. Prevrnu sve oko šatora. Izgleda da ne može da dočeka da ustane. Koliko ovo ima sati? Evo čoveč, izlazi. Živko, što ne pričaš da je ovako lep pogled da izađem ranije? Treba si ranije da me probudiš, mili moji. Joj, deli si ti lavrnjalo noćas. Čekaj, stani. Krpelj. Gde ga nađe sad po mrazu? Milice. Je lepa. Šta je, bre? Rozo. Jesi ovdje doneo? Ajde, drži. Joj, druže, a ti imaš vodu. Bravo. Daj, ajde, dođi. Čekaj, do sada jedna. Ah, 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 ah,
Čile. Idemo dalje. Ne možeš da dočekaš, jedi. Gde ćemo sad? Koji pravac? A? Žile, ajde siđi sad, sigurnije je. Samo da vidimo gde ćemo tačno. Ajde.
Krenuo je neku divljače, čuje mi kako ide ispred njega. Po lišću. Probat ću malo da sačekam. Da vidim da li će uspjeti da je vrati, ali ne verujem jer... Dugo se čuo kvate. Ali sačekat ću. Druže, pola sata te čekam. Da li si šaša? Pojuri to malo i kad vidiš da ne možeš da stigneš bre, vrati se čoveče. Ajde odmori malo dok ja zamenim baterije pa idemo dalje. Sad si žedan, pa znam. Sam te ja tero da trčiš. Šta je bilo? Jel srna ili svinja? A tu će da nađeš vodu sad. Bolje da si išao da vidiš da li ima put negde gore da izađemo nego što si jurio toj srni. Budemo morali da se vraćamo, ja ne znam ni gdje smo prošli sad. Valjda ćemo izaći na neki put. Gdje je sad? Stranom nema šanse, samo uzbiljno. Pa super, žile. Dobro je, samo kad ne moramo da se vraćamo. Neka, ajde, idemo ovamo. Ajde, putom. Putom, druže, putom, hoću da te vidim ispred mene. A, našao si vodu. To, ladi se malo sad. Jesi se odmorio? Ako jesi, zamolio bih te da nastavimo. Čim ti podižeš nos, nije tebi ništa. Gle, nije ti to menjač, nego ključ, mrvoza.
Čini mi se kao idealno mesto da nešto klopamo. Jesi gladan? Ja mogu da ti kažem da sam baš ogladnio. Evo, brate. Evo, žile. Malo sira. Ovde jedeš sir kad si gladan, na kući nećeš. Joj, što se najedosmo, ja ne mogu da vozim. Ajde ti malo vozi, hoćeš? Ajde bar da te gledam ispred. Da ne zaspi. Žile, ja moram malo da drevnem. Ti kako hoćeš.
žiks. Ja sam se mnogo najeo, brate. Ti radi šta hoćeš, ali ja moram malo da drvnem pa ćemo da nastavimo. Ej bre, šta je bilo? Što me budiš? Jesi ti odmorio malo? Jesi? Ajde, idemo dalje. Kako sad lepo ogreja sunce. A kako je ceo dan bilo oblačno. A juče je isto bio lep dan. A jutros je baš bilo oblačno. Joj, Živko, mogao sam ovde da spavam do sutra da me nisi probudio. Ajde, polako. Ti ovo stisnuo dugme, majke ti. Ajde, ćeš sa mnom ili ćeš da trčiš, ajde. Radi šta hoćeš. Žile, ajde sići, ajde. Kako je, ne vidio.
Čujem je kako ide, ali ne vidim ja. Eno ga Živko tamo, on je gleda. Vidim dole jak put. Ništa, moram da probam da se spustim tim putevima do ovog jačeg puta dole. Vidim i neke kuće dole. Tako da tu ćemo negdje da uhvatimo i asfalt. Da možemo da se vratimo ka Kraljevu. Jel tako, Žile? Ajde, idemo! Mislim da smo promašili skretanje. Moramo malo da se vratimo. Žile, moram ovo da ti kažem. Kako šta? Pa vidi, lišće. Jel vidiš sad koliko smo visoko bili? Gore na bukvama gde smo spavali nema jedan jedini list. A vidi ovde. Jedva da je koji požuteo. A tako će i ovde biti za 2-3 sedmice. Baš smo visoko bili. Ovde zima kasni. Ajde, idemo dalje. Uhvatit će nas mrak, čoveče. Jel znaš koliko imamo još do kuće? Baš smo daleko. Evo ovde i trava čak još zelena. A gore jedan jedini list nema na drvetu. Samo su četinari ostali zeleni.
kući. Taman stižemo pred sam rak.